Sad mi kao toliko imamo dobru reprezentaciju da ćemo biti svetski prvaci, pa nam treba neki super stadion. S našom ovom reprezentacijom baš mi se svidala plata Piksijeva, 120.000 evra mesečno. Baš lepa plata, moram da priznam. Baš lepa. Mislim, i kaže, ali, kako rekao Šovi, kaže, ali ima rezultate. Ja, izvini, nisam primetio rezultate. Verovatno sam debil, mislim. To što se ponekad kvalifikujemo negde pa budemo poslednji u grupi, ako je to rezultat, ja se izvinjam, Hrvati umeđu vremenu biše vice šampioni sveta. Sa manje para, ali tako veš, naše komšije. Prema tome, ja ne znam koji su to rezultati, to bi neko mora da mi objasni. Mislim, koji su to rezultati da neko ima platu 120.000 evra mesečno. Pazi, to je desetogodišnja plata većine Srba. Ako računaš da je neka, da je odlična plata 1.000 evra, ali tako, znači, za deset godina mu je 12.000 evra. Znači, 10 godina čoveku treba da zaradi tu mesečnu platu nekog funkcionera. I pohvaljujemo ove Vidića na hrabrosti, što je rekao ono što svi znamo. Ali tako, gde je Kokeza, gde je bio Terzić, mislim, svi znamo šta se tu odigrava u tom fudbalskom savezu. Znači, navijači ih zovu lopovi na utakmicama, zvižde im, ali tako. Ono je ništa. Super sve. Ovaj skandal oko izbora predsjednika Fudbalskog saveza. Ali tako? Mislim, te igrice neke, mislim, budi bok s nama, znaš, ovog. Stalno nam ruše ugled u svetu. Ruše nam ugled naše diplomate, ali tako? Evo, moram da kažem, ja ne volim se bavim ličnostima. Nova ambasadorka u Španiji je bila proterana iz Grčke, jer je švercovala benzin. Mislim, znači, nemoj da se brukamo, mislim, zašto se brukamo, nemamo razloga se brukamo, imamo toliko pametnih ljudi u ovoj zemlji, mislim, znaš, imali smo i prošla vlast i ova, imali smo odlične ambasadore, nekad su ambasadori bili Ivo Andrić, Crnjanski, mislim, znaš, bili veliki likovi, mislim, ozbiljni ljudi sa znanjem jezika, razumeš, sad se brukamo, razumeš, šaljemo neke ljude koji nas brukaju, ništa se nije završilo, što je Božić, ambasador, izvršio samoubistvo. Nikad nismo saznali što se ubio. Nikad nije razjašnjena ona afera u Libiji gde su oni izginuli. Mislim, šta je tu u stvari bilo? A nešto je bilo. Mislim, sigurno je nešto bilo.